uvek prvi. Zaokružite broj 1. Dokazali smo da možemo i umemo. Pokazali smo sposobnost i energiju. Uradili smo mnogo, obećavamo još više. Mi gradimo put ka budućnosti. Obrazovanje je kod nas uvek na prvom mestu. Hoćemo znanje i mladost, to je garant sigurne sutrašnjice. Demokratska stranka, Boris Tadić. Da naša sela budu ono po čemu ćemo se prepoznavati. Pomoć proizvođačima, siguran plasman, ulaganje u poljoprivredu, put do svakog sela, to je naš cilj. Uvek prvi. Zaokružite broj 1. Stručnost je ono što nas odvaja od drugih. Uključit ćemo mladi i obrazovane i pokazati da umemo da planiramo svoje sutra. Mi gradimo put ka budućnosti. Demokratska stranka, Boris Tadić.